Narodna kuhinja se realizuje na dva punkta, to je Tijabar i Pazar. I hranu dobijemo, odnosno paletu od 10 osnovnih namirnica od Crvenog krsta Srbije, odnosno Vlade Republike Srbije, dok se novac za pripremu obroka odvaja iz lokalne samouprave. Za sada radi stabilno Narodna kuhinja, imamo letnju pauzu od 2 meseca. Inače, mi namirnice dobijemo, većina narodnih kuhinja u Srbiji radi po 9 meseci, toliko je naš ugovor sa Vladom Republike Srbije. Međutim, od uštede koju napravimo, mi radimo 10 meseci i jula i avgusta imamo pauzu. Od septembra kreće i dalje, najmanje da radi kuhinja. Znači, obroke delimo svakodnevno. Mislim da su obroci sasvim solidni i jedan obrok je u stvari da niko ne bude gladan. Planirano je da jedan obrok bude ne doručak početka večera, već samo jedan obrok tokom dana.